celo to okruženje u stvari diktira to da li ćemo time da se vraćamo kao prvom zadatku ili će to da bude posledica nekog našeg dobrog odnosa. Kako se budemo vladali prema jednima, drugima, trećima, napravimo neko okruženje, uvedemo tu poštovanje, uvedemo tu poverenje i kad se to sve sravni, onda prosto taj naš nežniji pol dobije na izraz, na značaju i tako dalje. To je lepo, to je divno, bez obzira da je to prirodne nauke, tehničke nauke, društvene nauke, svuda treba da negujemo to. Prosto, znate ono, kad vam nekad kažu, e sad, ima vas u grupi troje, jedan mora bude drugog, suprotnog pola. Nikada nije bio problem da nađemo tog jednog. Prosto oni su tu oko nas i desi se u jednom timu, drugom, trećem. Ako razmišljamo a priori tako, onda možda nije dobro. A ako razmišljamo o tome šta je zadatak, kako treba da ga ispunimo i kako šta treba da uradimo, onda je sasvim u redu da na neki način probamo da to izbalansiramo, da mi damo podršku, da preuzmemo rizik i tako dalje. Konferencija je sjajna i zahvaljujem se organizatorima na pozivu. Prosto dobra prilika da opet pričamo, da iznesemo neka mišljenja, imamo ih različitih i tako dalje, ali što više pričamo, više puta pitamo sebe kako će Srbija biti 2025. i 2030. Češće ćemo analizirati na odgovore, pa ćemo onda naći pravi odgovor. Ako ćutimo, ne pričamo, onda to neće ići onako kako mi želimo.